Razbijanje tišine. Dobro večer ljudi, dobrodošli u novu epizodu emisije Razbijanje tišine. Nije nas bilo dve nedlje i krećemo odmah tužnim temama. Eto, možda smo mogli da izaberemo neki bolji početak, ali jednostavno, eto, danas se to desilo, pa ajde da krenemo sa bendom Viagra Boys. Eto, tu negde popodne sam čuo da je gitarista i jedan od osnivača ovog post-punk benda iz Švedske da je preminuo. Čovjek u 47. godini. Još uvijek nisu objavili o čemu se tu radi, šta se desilo, od čega je preminuo, ali se desilo. Eto, Benjamin, dakle, gitarista benda Viagra Boys je preminuo. Zbog toga smo danas krenuli bendom
upravo tim bandom i grali smo, odnosno slušali smo pesmu Down in the Basement. Band nastao pre 6 godina i vrlo brzo su se probili svuda po svetu. Eto, to je to. Dobar band stvarno. I uvek ovi spotovi su interesantni i mnogo blesave ideje imaju i jednostavno su ono jedinstveni. Eto, to je to. Coko, desi, šta radiš? Šta desi, ima? Bro, Miloš. Da, evo ništa. Šta ima kod tebe? Pa, sve i svašta. Eto, dve nelje, kažem, nije nas bilo zbog toga, eto, zbog posla. Tako da izgleda to će nam biti neki novi raspored, gledat ćemo se svake dve nedelje najverovatnije. Mada moguće da ćemo moći da radimo emisiju za oko i sledećeg četvrtka. Ali vidjet ćemo, eto, ne znam. Nije još ništa sigurno. U svakom slučaju imamo neke vesti za vas. Došlo je do nekih izmena, onaj koncert koji smo spominjali 7. novembra će se održati, ali eto, kompletirali smo line up pre jedno sat vremena, pre sat i po. Ali eto. Kompletirali smo line up opet. Opet, da. Uglavnom, da, očekuje nas još jedna onako interesantna epizoda gde ćemo onako većinu ove epizode u stvari slušati te bendove koje ćemo gledati u Smederevu 7. novembra, a pre za toga... Za svaki slučaj? Za svaki slučaj, da. Ako slučajno ne radimo. Ako slučajno ne radimo, da. A pre toga i posle toga imat ćemo još neke dobre pesmice za vas da vam predstavimo, pa eto, to je to. U prošloj epizodi smo običali da ćemo pustiti i neke pesme sa ovog diska koji smo dobili. Ali smo zaboravili? Ne, spremili smo, kako ne, ima jedan ceo blok, ceo blok sam spremio, da, tako da biće. To smo listali prošlog puta, nećemo više, ali danas ćemo samo slušati sa ovog diska. Nećemo pričati o Tubi Parku. Jer nismo ni bili na istom topu. Pa nismo, da. Baš bez vesem. Ali gledat ćemo jedan snimak u stvari sa Tubi Punka i slušati ove pesme sa diska. To je to. Šta još sam htio da kažem? Kao da smo bili, da. Da. Šta sam htio da kažem? Da, 1195 epizoda. Pretpostavljam da ste svi kod kuće jer napoljuje vazduh katastrofa. Eto, ja već dva dana zoko nisam otvorio terasu. Nema šanse. Kako crno otvaranje. Vidio da smo malo prebili na ovih 250 nešto i onda sam ono kao bacio pogled kao da vidim je li ima neko gori. I? I ima. Ima? Ko je gori? Ima. Šabac. Đole, da se ja vidim da u Šabcu je 500. Ujebote. Ako je Đole živ, neka se javi. Da se ne brinemo. Da, neka lokacija, ne znam koja, ali jedna od lokacija u Šapsu pokazuje 500. Hazardus. Pa Hazardus je i kod nas, da, ali kod njega, znači... Kod njega je baš ono... Ne, kod nas je very unhealthy, koji još uvijek nije, a kod njega je ono prešlo u ono koje to boja više, ne znam ja. Ona je naša boja. E, da, uradili smo beđu. Ova boja. Da. Čekaj, ne vidi se bre, malo ovamo, na drugu stranu. Ovamo, da. Da. To je novitet. Beđeve možete da dobijete ako dođete na koncert, eto, 7. novembra. Tako je. Idemo na, ajmo malo na muziku, pa ćemo posle pričati o tom koncertu, eto, to je to. Da, nema, a tu smo blizu. Pirot, šta kaže, Gavran? Tiga. Idemo do Holandije, nešto baš novo i novi band. Eto, nastali su ove godine, bar mi se tako čini, dolaze iz Holandije, imaju samo demo izdanje, u stvari demo izdanje, demo snimak, demo pesmu. I sad su kao odradili spot, objavili kao single i to su jedine dve pesme koje imaju, dakle, taj demo stvar i ova koja je dobro isproducirana i dobro zvuči.
Meni se jako svidao band, nadam se da ćemo produžiti u ovom smeru. SWELL se zovu, dakle, još jedan ponovni dolaze iz Holandije, nastali su najverovatnije ove godine i gledamo spot koji se zove Blacklist. Mnogo onako interesantan spot. Mislim i oni ovako deluju onako malo lesovo. kao da oni žive ovde u stvari. Kao da su bili na polju jedno 3 sata da su stajali ovde. Ispod kotlarnice, eto, to je to. Dobro, a onda idemo u Kaliforniju. Idemo malo na ovaj, skate punk, melodic hardcore, kako se, ovaj, kalifornijski zvuk, u gradić Concord, San Francisco Bay, band koji se zove United Defiance, koji već postoji od 2004. Imaju novi album Change the Frequency i mi ćemo da vidimo spot za pesmu Sing With Me. Isto zanimljiv, zabavan spot. Twitch.tv kroz Razbijanje tišine, to je onaj link ka našem Twitch kanalu, pa eto, ovaj, ako nas negde prekinu, dođite tamo, obično izdržimo do kraja. Tako da Twitch.tv kroz Razbijanje tišine, to je ono, siguran link gde možete da nas odgledate do kraja. Eto, a družit ćemo se s vama tu negde, najvratnije do pola dana smo sigurno, imamo dosta muzike. Idemo dakle na taj prvi blok, Swell i United Defiance. Uživajte. Gonna go play a song. Yeah, we can play. The bass player. Yeah.
Ali ova ima majicu Gunisa. Ne imam, ja znao sam da ćeš da prvo da primetiš Gunise. Ja, dobra majica, dobra, dobra. Kako se zove band, šta smo rekli? United Defiance. A pre njih Swell. Dakle, novi band iz Holandije. E sad, će pričamo o koncertu, a? Pa, to je na redu, tako? Pa, jest. To ubaci. Jest. Pa eto, desilo se sve i svašta u protekle dve nedelje i sklopili smo bili line-up. Pretpostavljam da ste, smo to najavljivali u prošloj epizodi? Jesmo. Ja mislim da jesmo. Dobro, uglavnom to što smo pričali, to više ne važi. Kao da nismo, da. Da. Jer fiskalni račun iz opravdanih razloga neće moći da se druža sa nama, dakle, 7. novembra. I eto, od pre sat i po, eto, dobili smo potvrdu da će njihovo mesto zauzeti band NAGÖN. Još jedan odličan band sa tu naše scene, tako da eto, baš jedva čekamo ponovo da ih vidimo. Dakle, band iz Beograda NAGÖN dolazi u Smederevo po drugi put. Eto, ne znam kad smo ih beše prošli put gledali, ali ima jedno, 3 godine. Tu je ono bukvalno bilo... Ono sa krahom. Da, svirali, krah, da li Mind Prison beše, ko je beše bio tad? Da, Mind Prison, ne. Krah, da. I NAGÖN. To je bio neki BTS rođendan.
ja bar mislim, i to je to. I to je ono, bukvalno kada je band počeo, ovaj, to je možda bio njihov drugi ili treći koncert, tako nešto. Prvi da, su imali u Novom Sadu. Ali, da, umeđu vremenu su se... Umeđu vremenu su da. Se probili dosta na, na, na sceni evropskoj. I uznapredovali, i, da, ove, da, i to sad, ono, vredi uče stvarno da, da. Mnogo dobro. Mi smo da. Ih slušali letos u Subotici. I e, ja nisam bio u Subotici. Da, da, tako da, ja da čekam da vidimo. Dobro, tako. Dobro. E sad, prvi band, nećemo njih sad slušati. Ovaj, prvo idemo na blok sa bandom Chemical Tomb, eto, da čujemo malo eto, te mlade trešere i meni će, mislim i tebi Zoko, pretpostavljam, ovo biti prvi njihov koncert. Eto. Da, da, ih nisam do sada gledao i baš jedva čekam, a, tako da Chemical Tomb, trash metalci iz Beograda, mlade snage, band postoji pa tu negde 5 godina, da, mislim da su 2016. nastali. I eto imaju taj novi EP koji zvuči odlično i danas ćemo slušati dve pesme sa tog EP-a, B.B.G, odnosno B.B, pa da, G, da, i You Had One Job, dva spota, ovaj prvi, ta, pričali smo 100 puta o tome, ali ajde da, ovaj, ako slučajno ovaj, ne znate, sniman je tamo negde u martu, u vreme onog zaključavanja i tako, eto. Tako da je tad bilo zabranjeno održati koncert, oni su hteli da snime spot, pozvali tipa 20-30 ljudi, ta vest se onako baš dosta proširila da će biti neke svirke ispod Brankovog mosta i onda se tu skupilo mnogo, mnogo više ljudi nego što su oni pozvali i plus je došla policija i onda je tako nastao ovaj kvalitetan spot. Nakon toga u stvari svi mediji su pričali o tome i dosta im onako su im pomogli da se čuje o njima. Tako da eto, mi smo bili jedni od prvih koji su ih pozvali, bili su nam gosti, baš tada u to vreme kada su ih svi živi zvali, kada ste mogli da ih vidite i na nekim ovim, mnogo jačim televizijama. I to je to, eto, onda su, da, bio je to jedan interesantan ovaj intervju dok su išli negde, ne znam ja gde, ono, oni... U nekoj ne dođe, da, da. U mrklom mraku. Uglavnom, eto, Chemical Tomb, momci, bar dobro, ja znam Dimitrija, ovaj, koji takođe svira u milijardu drugih bendova, ali dobro. Između ostalog i Bronze. Da, u bendu Bronze, tako da, super, Dimitrije super lik, tako da očekujem da i ostatak benda da su svi dobri momci, tako da eto jedva čekam sve da ih upoznam i da ih eto vidimo po prvi put u Smederevu, dakle Chemical Tomb, trash metalci, za njih čini mi se da su se najviše obradovale ove mlađe generacije, tako da ovaj, kada su videli kao Chemical Tomb, svi su bili u fazonu, bravo, to kao znaš, sad super, znaš, eto. Evo ga Đole, znači živ je. Đole, Zoka malo pre pričao kako je zagađenje u Šapcu gore nego u Smederevu, tako da ovaj, drago nam je da si još uvijek tu. Ovaj. Možda si sa, ovaj, na nekim aparatima za disanje, ali ovaj, da. Kaže Zoka neke vrednosti od 500, mi smo tu na 200 i nešto. Tako da, šta ti kažem, drži se. Čuvajte mi smo poranije, bre. Da. Idemo na Chemical Tomb, uživajte u ovom kvalitetnom tršaraju. Baš, baš. Sensors to the sun of song.
Opako krlje, opako krlje. Dobro, dakle. Očekuje sledeće.
Trash metal posle 100 godina u Smederevu, dakle, ovaj, Chemical da. Tomb, dakle, gledali smo dva njihova spota, B.B.G. i You Had One Job, eto, to je to. Nisam rekao da su tada na tom koncertu beše popili neke kazne i da je, eto, ovaj, da su ljudi jednostavno donirali novac i da su pokrili sve te troškove, tako da, eto, to je to, to je ta solidarnost. Eto, Chemical Tomb, 7. novembra, dakle, u Smederevu. Koncert počinje od 17h. Gledat ćemo ih zajedno sa bendovima NAGÖN i onda će tu biti još i DISHUMANITY. A lepo rekoh, ovaj, a smejali su se ljudi kad smo zakazivali koncerte u 5 i u 6. Sad su krenuli svi, znači odjednom ono kao svi zakazani, kao jao šta ćemo da radimo, šta ćemo da radimo, ajde da pomerimo, ajde da svi koncerti koje sam gledao nešto pratio ono po Beogradu, svi su pomerili za 7, ono kao dobro, početak, da, tako dobro. Da, eto, naša to. Ideja je zapravo... Rajkova ideja, Rajkova ideja, da. Dakle, ovaj... Ako nas niste gledali, ali spominjali smo par puta, Rajko iz benda Bronze nas je ubedio, eto, posle par godina, onako nismo ništa organizovali i onda kao, ajde, što ne napravite neki matine hardcore punk u etno klubu i tako u stvari, eto. I tako krenulo. Je sve počelo. Tako je sve počelo. Tako da je Rajko kriv za tu celu ideju i meni, eto, ti koncerti koji kreću u 5 ili u 7 su mi skroz super, baš ono da završi se sve do 9 do 10 i onda ljudi ostanu još malo tu da popričaju, imaju vremena ovaj, da časkaju, da popiju još po neko pićenice i da odu kući i ono skroz nije, nema onog mučenja ono kad se zakaže koncert da počinje u 10, pa prvi band krene u 11, pola 12, pa glavni band bude u 2 ujutru, mislim to ono nikad mi nije imalo nekog smisla, ali ovaj, ne znam, eto. Meni ipak ova varijanta je super, ovaj, bez obzira na sve ove mere i to. Verujem da bismo mi 7. novembra svakako dobro, pravili koncert negde oko 5 ili oko 6, da, tako da... Pa da, mi smo ovo zakazali u 5 bez mera, bez ovih novih ovo ograničenja do 10, znači, tako da... Da, to je to. Dakle, spomenuli smo ovaj fiskalni račun je morao da otkaže, gitarista tog sastava mora biti u izolaciji 2 nedelje, neće stići, ovaj, neće mu proći ta izolacija do nedelje i eto, morali smo da nađemo drugi bend. Kao što sam rekao, našli smo vrlo, vrlo kvalitetnu zamenu, bend NAGÖN, eto, ponovo gledamo u Smederevu, eto, ne znam šta o njima da kažem, ali eto, maca. Već smo sve rekli, samo se ja pitam šta ćemo raditi s ovim posterima koje smo štampali. Da, štampali smo postere, moramo da menjamo to, da. Da štampamo samo onaj srednji deo, pa da prelepimo preko njega. Da uštedimo. Znaš da, da su nas prelepili odmah neki. Pa dobro. Neka crkva, nešto. Ja sam skidao te njihove plakate, ali nisam sve oslobodio naše. Eto, tako da, bukvalno sutradan, lepili smo ono veče i sutradan, ono... Pa dobro, mislim baš mislim ono, je ranije, naravno. Dobro, ali mislim da jedino mi pazimo, da... Zaboravite ovu sredinu. Da. Mislim da jedino kada mi lepimo plakate, izgleda da samo mi pazimo na sve ove druge postere, umrlice, pa, ili šta god. Znači, oro, ne mogu da verim, toliko ima mesta i sad ti dođeš i prelepiš preko nekog događaja koji tek predstoji. Da. Ne, neki nešto crkva, ne znam ja, nešto vezano za religiju, su nas prelepili, ozbiljno. Crkva je obično vezana za religiju. Da. Pa ne, nešto tako, neki događaj, nešto, ne znam šta, i skino se, jebi ga, šta lepiš, stavi pored, jebate, šta. Da, ništa, idemo na NAGÖN, hajde da čujemo NAGÖN, gledat ćemo live stvar Drowning iz Bratislave, kada su svirali tamo. A onda, pošto smo eto spomenuli
E, Đole, ja sam ti ostavio poster i ovaj za od prošlog koncerta, bio si mi tražio i čuvam ti da znaš, a mislim može i ovo, ako hoćeš da ti ostavim, eto, to je to. Da, ovaj, dakle, Nagon iz Bratislave i eto, spominjali smo Tubi Punk, tako da ćemo gledati Skin and Punk live, dakle, obradu benda Nabat. Eto, to je to. Dakle, Nagon je ta izmena. Čekaj samo da ih ovde učitam. Da, Nagon Drowning i onda gledamo obradu Skin and Punk. Ostanite sa nama, Razbijanje tišine po 1195. put. We are drowning.
to. Dakle, gledali smo Nagon i da, dve njihove pesme, ova poslednja sa To Be Punk festivala iz Novog Sada 25. septembra. Dakle, eto, pre mesec dana i pre toga snimak iz Bratislave. Tako da, eto, to je to. Dakle, Nagon će svirati 7. novembra na našem rođendanu. Zoka i ja tog dana slavimo rođendan i eto, dogovor je bio, ajde, što da ne probamo da napravimo koncert, pa kao, eto, to je to. To se i desilo, eto, na kraju. Zoka, ćemo da pričamo i o onom narednom koncertu. Ili da ga čuvamo još uvek. Ali uglavnom, planirajte u decembru. 11. decembar, ali nećemo da objavimo. Nećemo još, a? Dobro, dobro, dobro. Nemoj da izbaksuziramo koji sad je. E, pa da. Taj tri nedelje ranije, pa posle toga... Dobro. Da. To je to. Šta sam još htio da kažem? Pa ništa, eto, ostao je još jedan band. Ovaj band smo već slušali takođe nekoliko puta u emisiji. Marko nam je bio i gost, ali eto, ajde da se lepo pripremamo i za njih. Dakle, eto, gledamo DISHUMANITY, odličan spot Sloboda, i onda ćemo čuti pesmu koja zove Liars. Eto, band iz Kragovica, pa postoje pa više od 10 godina. Kragovic, 2009. piše, da. Tako da, eto, to je to. Svirali su u Smederevu nešto odavno, čini mi se, ali, eto, gledat ćemo ih u etno klubu onog vikenda za nedelju i po dana. Dakle, 7. novembra, nedelja, od 5 sati, Chemical Tomb, Nagon, DISHUMANITY, dobro line-up, baš onako za svakoga po nešto, tako da, eto, to je to. Idemo na DISHUMANITY, pa pričamo, ne znamo čemu. Kao i obično, nismo se dogovarali, da, nego, eto, šta nam... Svoje sreće što je prošlo već pola emisije, tako da... Da. Idemo, dakle, Sloboda, DISHUMANITY, kako stvar, a i spot, kidanje. Znači, minut yes. I 0.7. Znači, na brzaka ga spičili. Pusti dva puta. You
A? Nema zezanja. Ovaj, Kragujevčani Dishumanity, dakle, pokidali ove dve pesme, Sloboda i Liars. Ko biše radio na spot? Šta biše rekao? Ta ne znam, zaboravi sam. Ne znam. Smo već pričali o tome, ali, ali odlično stvar. Da, super, bro. Baš, baš je dobro. Čekaj, ovdje, šta smo rekli? E, da, htio sam Zoku da ti kažem da sam krenuo da gledam novu sezonu Golijata. I ovaj, da sam oduševljen. Tako da, da znam da nisi, ja mislim, gledao ni... Ja nisam gledao ni jednu. Ni jednu sezonu. Ali no. Ovaj, stvarno vredi. Ljudi, ako volite thriller, drame, obavezno odgledajte seriju koja se zove Golijat. Ja, meni, ono, četiri sezone ima, dakle, to je to. Neće više snimati. Svaka je za sebe, ono, poseban slučaj. Billy Bob Thornton igra nekog blesavog advokata i, i mnogo je dobar. Znači, mnogo mu leži ta uloga, kao i sve druge uloge. Da. Ovaj, stvarno je legenda. Ovaj. Ali Golijat, pogledajte, dakle, nema na Netflixu, nema na HBO Go, to je Amazon Prime, ali snaćete se vi već nekako ovaj, kako to da pogledate. Ovaj, nemojte gledati samo Tom, eto, to je to. A ovo prolazi, ovo može. Prođi, Tom. Prođi, a? Kao, ali, ne smijemo, ali ne smijemo javno pričati. Da, dobro. Ja sam inače počeo da gledam ovaj, novu seriju koja se zove Foundation, koja je rađena po Isaku Asimovu, njegovom romanu, i onako, znaš, kao ozbiljan autor science fiction, jako ozbiljna priča, i ovaj, tako mogu ti reći da je serija sjajna. Ako, ovaj, ako ti se ne spava. Znači, pustiš i za 10 minuta ovako. Znači, to, našao sam ono još jednu idealnu seriju koju pustim i zaspim. Pored italijanske lige, znači, ta serija. Da, italijanska liga više nije toliko dosadna. Sad još i zanimivija. Već, ono. Ali ovo, kako dosada je. A kad smo već kod dosade, gledao sam Dinu, da. Dune. A ozbiljno. Nikako, nikako da kažem, da, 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 ja da napišem tamo. Rekao sam ti da ću da napišem tamo. Znači, ona Dina, si gledao staru Dinu? Linču. Da, jesu. Znači, ona to je... To sam imao na videokaseti. Ono je bilo toliko ono, smešno i naivno i loše na kraju krajeva odrađeno. Ma ja sam se palio i... sa onim kad, kad stave ovdje, pa kad pucaju iz onog ustima nešto što bi se bilo. Da, ali je bilo stvarno ono, znaš, neubedljivo za takvu neku priču ozbiljno. Ovaj film je bio onako totalni promašaj. Ali taj film je ovaj, u odnosu na ovaj. Ozbiljno. Toliko loš. Ja ću pa, da... Pa mislim, meni se gleda, malo je falo da zaspim. Znači, ono, vizuelno je, naravno, bolje vizuelno. Ja te, sve to lepo izgleda. A bre, toliko dosta. I toliko su neubedljivi, toliko... 2,5 sata traje prvi deo. Oni nisu došli, ma kak i prvi, ne znam, niko, ono, popet će da pravi neku, ono, trilogiju, otprilike, deluje kao da neće da završi u drugom. Aha. Nego da će da bude verovatno tri dela. Znači, o, oni su u 2,5 sata spakovali samo onaj prvi deo, kada on došao do pustinje. Znači, tek ono došao kod onih, kako se zvaš, oni pustinski, oni što žive u pustinji, ali, sa crvima. Aha, pa ne ja, ostavim sam, dobro. Nije ni bitno, ali ono, gluma, što kaže, ono, to, totalno, ne, niko mi nije ubedio, pogotovo ovaj Šalame, ne znam, mislim, skroz mi je. Znači, on skroz mi se ne gleda drugi deo. Znači, ću tih da zaspim u drugom delu, koliko je dosadan film. Znači, toplo preporučujem, odgledajte Dinu. Dobro. Mislim, da. Pa ja hoću stvarno, ovaj, meni se... A čekaj, gledao sam i Halloween. Hteo sam da te pitam za to, ovaj, da li neko gleda, znači i ti si gledao. Ja sam gledao Halloween. I pitan se što su ga snimali. I uopšte mi je jasno što snimaju te film. Mnogo loš. Ovaj, danas sam video baš ocenu, ono,
pošto sam pratio ocene, kako se ono, odmiče vreme malo, i evo sad je palo na 5 zarez nešto danas sam vidio, 5.8, no, tako nešto. Ali baš loš. Znači, mnogo loš. I priče, ono, skroz upeljivo, dijalozi, ono, ubistva, mislim, da. Još to kad se smoriš gledajući, gledajući ovaj horor. Ali baš mi ono, baš mi žao. Pa nisam ni očekivao ništa bolje, ali... Pa znam, nego opet uništavaju onaj. Onaj prvi da, deo mogu bi da gledam 100 puta. To je. Da, to je to. Ne znam što. Ja ne znam, to kad naprave ti ljudi koji su kao stručni pa naprave taj film, posle kad oni to na premijeri kad gledaju, da li se njima to... Jel oni vide da je to loš? Da. To me od uvijek interesovalo. Ovaj. Šta oni, da li se foliraju kao to je super, ili da li oni primete ove? Kako to, ne znam. Nemam pojma, ne znam. A ne, nije mi jasno što ova i dalje igra. Da. Mislim, stvarno, sramota. Dobro, malo gledat ću i to, mora da pogledam i to. Ove. Pa mislim, naravno, ali mislim, znaš šta možda očekuješ. E, a ovaj, pošto pratim ove poster i dalje, znaš, čekam da neko izbaci Gunis. Paolo, me napaviti juče, nismo, ono, nisam slikao ono, da pošaljim. Pa nismo, da. A, ovaj, da. Par puta sam video da ima Halloween baš Noć veštica kao prvi deo poster. Znači, znaš ti koliko se razlikuje od ovog originalnog Halloweena? Znači, nije uopšte ono nož, pa kao, znaš, ruka, pa ono da... nego totalno kao neka magla i neka ruka ovako. Nešto bez veze, baš posterova. I baš je na ceni, ono, ne znam ja, tipa možda 50-100 eura košta. Baš je, ono, nebitan. Ono, da je onaj originalni i da je naš, ono, kao da piše Noć veštica, ono, baš bi bio super, ali ovako, ono, bukvalno kao da je neka, kao da je neko radio... ono, bez veze stavio neku fotografiju, nešto, ono, baš loš izgleda. Ali eto, to mi sad palo na pamet, ovaj, jer sam video par puta da je neko prodavao i da je baš na ceni, ovaj, taj originalni jugoslovenski plakat za Noć veštica, koji nema veze sa ovim originalnim. Tako da, eto, to je to. Ništa, izašao je novi Soul, to ću da odgledam i da se i tu smori. Soul, eto, to sam... Ja sam se kod Soul smorio već kod trećeg. A dobro, da. A mene prvi deo baš oduševio. Ja sam ga gledao prvi par jest. Puta, ono, baš se iznenadio. Ovaj. Sad će se, da, odgledao sam ga i sutra dan sam morao ponovo da ga pustim. Ovaj. Da, baš je bio dobro. A, ništa, ajmo na naredni blok. Naredni blok je zvuk u tvoj blok. Ili jeste, ja? Ti si nešto dobro. Spremio. Yes. Ja sam danas u nekom skate punk fazonu, sve je laganica neka, a slušamo band WONK Unit, band koji postoji još od 2005. Iz Croydona, iz Londona. Imaju novi album, mislim da je 8. izdanje, Uncle Daddy. Onako zanimljivi su nas, neki svoj fazon teraju, onaj do it yourself i punk i... skate i to, sve što ide uz to, tako da gledat ćemo spot koji je izašao pre neki dan za pesmu Disco Fever koji su odradili sa Isaacom Holmanom iz benda Slaves. Inače, da, ne steknete pogrešan utisak, pesma je malo laganija onako, ali ostale pesme su onako više punkerske nego ova, ali ovo je novi spot, pa glupo da propustim. Dobro, a i zanimljiv je spot. I onda the band The Copyrights. Ovo mi je bilo misterija, ja sam bio siguran da sam ovo puštao. I onda sam prilistavao da vidim kad sam pustio ovoj prošlu pesmu i znam i koju pesmu. I ispalo da nisam uopšte pustio. Da mi neko... Ali ne znam, znam da je bilo na listi. Pa ne znam. I dalje mi je ono misterija. Ali pazi sad ti, u toj misteriji da sam ja pretraživao tamo da vidim kada sam zadnji put pustio band Copyrights, sam shvatio da nisam. Ali si ti pustio.
Ja se tog benda ne sećam uopšte. Kad sam pustio, to... pustio si ga 3. novembra 2011. Znači, za 5 dana, za 6 dana će biti tačno 10 godina od kako si ti pustio ovaj band. Tako da, verujte nam, reč, odličan je band. Evo, kad ga Miloš i ja puštamo u razmak od 10 godina. Ja se ne sećam tog benda, ali gle, vidim da je on na Fat Wreck Chordsu, da, ovaj, a ta smo baš dobili diskove od njih. Pa verovatno, ovaj, verovatno su poslali, pa je bio neki novitet, pa kao da pustimo. Da, da. Inače, band postoji već skoro 20 godina, od 2002. Dakle, ono... Znači, disko iz Bunare si, dakle... Pa su baklio sam search, znači, ono, kada vidim kada sam stavio, rekao, znam da sam, iskačem i ono, kao... 2011. rekao da nisam ja. E, a te playliste što sam ti pustio, jesi, mislim što si ti poslao, jesi sve stavio u jedan file ili? Ne. Ne, a, išao ne. Si, znači, ono, otvarao si godine ne, po ne, godine. Ne, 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 bre, na forumu sam tražio. A, na pošto forumu? Pošto mi je tu najbliži. Aha. Pa tu prelistam, pošto je spot je od pre 2-3 meseca, znači, ono, aha. Ja pogledam, nema, ja ajde kucam na search da vidim da ga negde, možda, neko, možda sam ga shareovao na forumu, možda ga nisam pustio ovde, ja pustim na search i ono, ispade 2011. playlist tvoja. E, rekao, bravo. Dobre. Dakle, odličan band iz Carbondale-a, Illinois-a, sedmo izdanje Alone in the Tomb, ovogodišnje, The Fat Wreck Records, pesma Part of the Landscape, spot najnoviji od pre neki dan. And have a look at this, mate. Watch my feet move at the disco. Those are some friends at the disco. Yeah, Cardine. Disco fever, disco fever. Always been a true believer. Disco fever, disco fever. Watch me move at the right of Giza. Saturday night, we look alright, we're alright, Saturday night. Brand new shirt and shiny shoes, and no mother's mother can beat my moves at the disco fever. Disco fever, always been a true believer. Disco fever, disco fever. Watch me move lover, right up, yeah.
Dobro, Zoko ćeš da odjaviš. WONK unit i the copyrights. Smo slušali? Da. Šta kažeš za WONK unit? Da, bro. Ali ovo, pravi je... Neki, ovo, da ali pravi je glezi, pravi je glezi. Da, bro, skroz. To je to. Je. Ko snatch, kaže ti, ono, skroz. To je to. Neka tuča, samo što ne izbije i futbalica da. I to je to. E, još je copyright za Fat Wreck, ovo je prvi album za Fat Wreck, nije... A, pa ne znam onda odakle mi taj band pre 10 godina, ne znam. <pojel. laughs> Ne znam, već sigurno da sam ja birao, možda neko drugi pusti. E, pa možda, otko znam. Ko zna, a dobro. Ko će se seti 2011. Da. Dakle, još jedan da kažemo, 7. novembra u Smederevu, Chemical Tomb, Nagon i Dishumanity. Pripremili smo još jedan koncert za decembar, dakle trudit ćemo se da probamo bar tako na mesec i po dana organizujemo koncerte u Smederevu. Još jedan koncert smo pripremili 11. decembra, gledat ćemo također tri benda i već smo krenuli sa nekim pripremama za neki koncert u januaru, da li se do toga doći ne znamo, ali eto, to je to. Šta beš u januaru, sad sam izvrlo. Pa, opet ću da se zbunim ovaj pa prošli put. Onaj, onaj band koji baš retko svira, naš band. Ali dobro. Aha. Da. To. Skoro sam zaboravio. Da. A onda imali smo jednu promociju knjige. Marija htjela sinoć da pošalje fotke, znaš. I nešto je zezo net i eto, još uvijek nije. Još tako uvijek da... nemamo fotke. Da, nemamo fotke. Da, yes, bilo, bre, bilo. I to smo radili, bre. Svašta smo radili, bre, ove nedelje, ko će da popamti. Šta smo još? Ali ima još neke najave. Ne znam. Ništa mi... Hard Peak. Sutra izlazi nova epizoda, tako da, pratite tamo Hard Peak kanal na YouTube-u. Pozdrav za Miloša i eto, čovjek se trudi. Mogli smo i da ga pozovemo da nam se pridruži, da najavimo da vidimo šta će bude u novoj epizodi. Miloš, ako si tu, javi se, da. Mogu da ti prosledim ovaj link da nam se priključiš ako hoćeš da nam kažeš šta nas očekuje u narednoj epizodi emisije Hard Peak. Takođe, pratite emisiju, radio emisiju Ljudi iz podzemlja. I eto, to je to, to su te dve aktivne emisije, naravno uvek spominjemo betonjeru i premotavanje. Eto, to je to. Šta još imamo? Pa imamo neke koncerte, najave, kako beš? Da imaš ti naša? Da, pa imamo u subotu, tako beše, subota, jedan koncert na koji ćemo možda i da odemo. Kad bre, kad idemo? U subotu. Pa li idemo u subotu na ovaj Halloween? Pa ne znam, ja ću da idem na koncert. A, ako koji koncert? Na koncert, onda ću možda i da odem. Pa na gobline koje mi nisi ubacio. Izbaci, pa gde je to? To je rizično. To će da nas blokiraju sigurno. Da, a možda sam mogu neku staru, neku ono, to možda neće. A ko zna? No, ovdje nije bitno, goblini sviraju u punk rock kafeu. Aha. Pa ono, znaš. Dobro, tu je Miloš. Dobro, ništa, uglavnom pratite Hard Peak sutra, eto, izlazi nova epizoda. A goblini u Palanci. Aha. Da, goblini sviraju u Palanci i to je jedan od koncerta koji je pomeren za 19h. Aha. Tako da, znaš, mogu da odem i na koncert, mogu i da dođem na žurku posle toga. Nisam bio tamo uopšte, tako da me baš više mi interesuje da odem da vidim kako izgleda. Gde nisi bio? U punk rock kafe. A, dobro. Oj, ono, tu su goblini. Goblini i iskaz. Tako da, ono, lep program. Ne znam, čuo sam sa Jerryjem, on je nešto zainteresovan, tako da, ono, dobro. U planu je da ode. Da, eto, spomenuo sam tu Halloween žurku, pozvani smo, eto, jedna naša drugarica koja je poreklom iz Denvera, ali eto, živi već par godina
koliko, 3-4 godine. Mislim da, da su tu u Smederevu. I eto, pravi žurku. Tako da smo pozvani na, na pravu Halloween žurku, ali nemamo kostime. Ja nemam kostim, tako da ja idem na koncert. Evo ga, Jerry potvrdio. Tako da idete, eto. Jel potvrdio? Če idemo, naravno, pa dobro, eto. Ne, a da, kada je Jerry rekao da pomenu još jedan, sad se setio još, još jedne svirke, a to je beše u jazz bar, jeste, u jazz bar, to je u petak, to je sutra, jeste, piše tomorrow, Urban Muse Festival Volume 3. Dobre, Gavrilo Princip svira. Gavrilo Princip, Napom Job i Smuk sviraju sutra u, dakle, u jazz bar centru. I to je isto početak nešto pomeren, ja mislim da je 7 ili 8, tako nešto, da se završi do 10, tako da je plan. Dobro, idemo da, da, da kaže da, da Jerry da ga je ovaj Darko da zove, da ih vozi. Aha, da, Jerry, ali ideš sutra? Da kaže. Petak je punk rock, subota grunge i rock day i ne, šta je ovo, petak 15, 23 i street. Evo ide, ide da, Jerry treći, sutra. Da. Aha. Eto, Jerry će da ima dva izveštaja sledeće nedelje. Koje nećemo da, koje nećemo da čujemo. ovo smo prošli put isto pokazivali, dakle, predstavljamo disk ovaj, To Be Punk, live at To Be Punk Festival. To izgleda 100. izdanje diska za SKC, Novi Sad. Brdo bendova, koliko ih ima? 17. I ovako, svi ti bendovi lepo predstavljeni od ovom bukletu. I ovde, evo ovako, lepo sve ispisano. Srpskom i na engleskom, eto. O To Be Punk festivalu. Lep disk. Ovaj, odlični snimci. Tako da ćemo eto, ovaj, u narednom bloku slušati ovaj disk. Ovaj, i čućemo jedan ceo blok. Dakle, 4 pesme. Eto, što da ne. Koliko traje? 4 pesme. Te 4 traju 10 minuta. Ono. Taman. Taman. Imamo, imat ćemo još jedan blok ovaj, posle. Ali ovaj, slušamo Cock Sparrer. Watch Your Back se zove pesma, Red Dawns pesma zove This City, pa onda All Except One, eto, eto malo, malo domaćice, Truth Made of Filth i Totalni promašaj, Konstruktivna borba, eto to je ovaj naredni To Be Punk blok, dakle sa ovog diska, live snimci, odlično zvuče, baš, baš dobro zvuči. Tako da eto, ostanite sa nama, imamo i nakon ovog bloka još dve pesme, eto, za sam kraj. Pa eto, izdržite još malo i ovaj, strpite nas. Back when you attack, we might just turn on you. We don't.
konstruktivna borba. Borba. Eto, prošetili smo se malo do Novog Sada i slušali ove pesme sa 2B Punk festivala, dakle Cox Sparrer, Red Ons, All Except One, Totalni promaše. Eto. A, i ovde... tri od ovo četiri bendu se svirali 2019. Ako smo mi bili. A, eto, dobro. Jedino All Except One nisu tad svirali. Cox Sparrer, Red Ons i Totalni promaše. Nego sam se ovde okretao da vidim ovaj, da nešto nisam zaboravio ko, što nam se desilo par puta, da nešto pripremimo, stavimo ovde bukvalno pored sebe i zaboravim da, da to prikažem, najavim ili šta već. I, da sad ja počeo da gledam. I nađem ovaj papirić koji sam dobio. Slušaj ovo, Zoko. Kaže, regionalni centar ministarstva odbrane Kragovac. Centar ministarstva odbrane Smederevo. Eto, dobio sam poziv, Zoko, nisu ti rekao. Ovaj, idem u sredu u podne da mi saopšte ratni raspored. Tako je, bre. Eto, to ti je to. Vidiš. To ti je taj papirić. Poziv. Dobro. Tako da, ovaj, eto, to je to. Katastrofa. Ko je lud? Ali dobro. U sredu, u podne, pa ću da ti kažem gde sam raspoređen. Dobro, da znam. Da. Da ne brinem. Da, katastrofa, jebate. Ništa, eto, ovaj, došli smo do kraja. Da kažemo samo još jednom da ulaznice na ove naše koncerte ne postoje. Dakle, ulaz je besplatan, ali postoji donacija. Dakle, ovaj, na taj način... Jer nas mrzi više da štampam. Pa, da. I da se mučim. A sad se setio za ove plakate što sam štampao, ovaj, što su višak. Ovaj, pa nisam ih još platio. Sutra će da ide kod pence da mu vratim. Vrati, kaže, nešto ovde ne valja. Ovde ne valja, ovo nije. A ti uradi ovaj plakat. Uradio sam. Da, ili jesi, da, pošalje mi da mu kaže kako si mi oštampao ovo kad vidiš da nije to je. Da, nešto se to, da, nešto je on štampao. Kaži mu, nemoj da štampaš to što ti hoćeš. Nego, šta ti hoćeš, kako bi, da. Da, rekli smo donacije zato što eto, želimo da dođe što više ljudi na koncert, čak i oni koji nemaju novca, možda oni koji nikada do sada nisu slušali ovu vrstu muzike, pa eto, možda ih to zainteresuje, možda eto, prvi put dođu na koncert, ono, nemaju novca, dođu, pa im se to kao svidi, pa eto, ono, krenu da dolaze stalno na koncerte, tako da eto, dođite ako nemate novca. A s druge strane postoji ona druga grupa ljudi koji dolaze, koji bi dali više. Pa kaže, ušte smešna karta, ovo,
200 dinara ste stavili kartu, a ja hoću da platim 500. Eto. Da, da. A mislim, sve je dozvoljeno. Uglavnom, ulaz je otvoren. Šalim se. Imamo dojavu iz Požareca da će nam ekipa iz Požareca doneti tortu. Ne, to je vrak. Da. Da, Zoka i ja ćemo se već nešto organizovati za hranu, bit će nešto da se pojede. Da, kad sam malo prepričao da ne morate da platite ulaznicu, da kažem samo da nije ni piće obavezno u etno klubu. Dakle, ako nemate novca, dođite na koncert. Dakle, bez obzira, nije potreban novac. Dođite na koncert, ako volite muziku, dođite, eto. Da se upoznamo i možda vam se sve ovo svidi, što mi smo zaluđeni za ovo, možda si vi, možda i vama postane to hobi, muzika, to je to. Ali zahvaljujući svemu ovome, mi smo upoznali brdo ljudi i zahvalni smo i ovoj emisiji i celoj ovoj sceni na tome, eto. Što bukvalno da odemo u neki drugi grad da nikada nismo bili i možemo da nađemo neke prijatelje, eto. Nikad nisam bio u Šapcu, a Đole tamo, eto, imam drugara. Eto, to je to. A šta piše Jerry? Piše Jerry, pitao što ne podelimo neke flajere, pa me podsjeti šta uredi za nalepnice. A ništa, šta radim pre podne sa Draško, mislim. Mogu ja da mu pustim možda... Pa pusti mu da, lako ćemo da pokupimo to samo. Sljedeće nelje radim popodne, pa pre podne sam slobodan do tri. Od tri popodne radim, onda, tako da mogu svaki dan. Vidi da li to može da se uradi na brzinu, da to imamo možda za koncert? Da, pustit ćemo poruku sutra onda, da. Tako da umjesto flajera imamo nalepnice. Baš, ili mu pustim možda, da mu pustim mail večeras, ako je isti onaj mail, pa da kažem da je za njega, za Draška baš. Ali dobro, vidjet ću. E, pozdrav za Mikca. Evo ga, nikako sa njim da uradimo onu emisiju, a to pričamo već godinu dana. To bi bilo baš super epizodica. Eto, došli smo do kraja. Imamo još dve pesme. Da, ajde, da završavamo. Nismo odavno slušali Made of Ace, sestre Elliot imaju novi spot za pesmu Nostalgia. Dakle, sestre iz Hastingsa. Ja mislim ovo treće izdanje, Life, Live Fast or Die, još prošlogodišnji, jedan od najboljih albuma prošle godine, već smo ga i stavili na listu prošle godine i slušali smo ga kao jedan od najboljih albuma, ali evo, i dalje traje. Dakle, imaju novi zanimljiv spot. Dobro, i za sam kraj, eto, ajde, obično kad se približi taj Halloween, taj praznik ili šta je već to. Ja na to gledam kao praznik svih onih koji vole horror filmove. Ja bar to tako doživljavam. I ja obično za Halloween stvarno pustim neki horror film. Tako da, to je sad u nedelju. Eto, možemo da pogledamo neki horror film kod mene, zoko što da ne. A? Nešto da smislimo. Ali ti si gledao i Halloween Kills, ali dobro. Uglavnom, na samom kraju slušamo pesmu Day of the Dead, benda 800 Octane, dakle 800 Octane, Day of the Dead, njihovo izdanje The Return iz 2002. godine, band iz Portlanda, nastali 1994. godine i eto, vraćamo se 19 godina nazad na taj njihov album The Return 2002. godina, 800 Octane se zove band. I to je to. Došli smo do kraja, 1195. epizoda emisije Razbijanje tišine je pri kraju. 7. novembra u Smederevu Chemical Tomb, Nagon i Dishumanity. Moguće da ćemo se gledati i narednog četvrtka. Ako ne vidite nikakvu najavu, to znači da eto, ja zbog posla ne mogu, pa ćemo se vidjeti onog drugog četvrtka. A pre toga ćemo se vidjeti u nedjelju. A vidjet ćemo se 7. novembra sigurno, dakle, eto, to je to. Uglavnom, eto, pratite nas, da, čekaj, ajde da podelimo onaj link, da se zahvalimo svima vama koji ste nam poslali donacije. Da, imali smo jednu donaciju iz Sarajeva, tako da kogod daje bio, a znamo ime i prezime, ali ne znamo čovjeka, jednostavno je samo poslao donaciju i nikada nije čuo za nas.
i rekao je da će pogledati ove neke prošle epizode, tako da pozdrav za Sarajevo, hvala na svim donacijama, svima vama, upravo taj novac smo preusmerili na izradu ovih bedževa, otići na ove nalepnice i baš na samu organizaciju svih ovih narednih koncerata, tako da novac se tu vrti negde kod nas, ne držimo ga samo za sebe, ulažemo u sve to, eto što mi radimo. Tako da to je to, hvala još jednom svima koji nas podržavate i na taj način uvek spominjemo i šerujemo ovaj link. Donacije nisu obavezne uopšte, ova emisija ne zavisi od toga, mi ćemo raditi kad god budemo mogli, eto, to je to. Veliki pozdrav od Zoki mene, eto, to je to. Zoko, jesi imao ti nešto za kraj? Ne. Dobro, ništa. Idemo onda na muziku. Ljudi, vidimo se. Ćao. Ćao, ljudi.